Ne veze. Znači, ljudi, ja sam skoro sve pojeo. Nije pojela. Daj pobodi, ja jadi pobjedim. O, pa ima još stvari, konj jedan. Ima, pa ja sam najzadnji. Ja sad izval. Prvi. Ima ja još treći. Četvrti. A to ću ja, ti, prvi ti izbio sada. Pa da. Da, ali ja sam preuzeo challenge. Ja sam preuzeo izazov, sad ja uzimam. Dobro. Ha. Šta? Drži, snimam. Šta da ne radim? Pa šta te briga više? Pa nek jedem, jel' kriv? Nije ljut. Šta je? Ljudi, šta je sad bilo? Sprno, eto. Šta je? Bacite se u kočen. Ha, ha. Jedan bod. Hajmo. Da vidimo kak se za ovaj prepti. Ukrijem se nazad ako ne... Bacim te sa kruške. Na meni je ovo. Nema veze, ja sam se bacio da nekle ukočeno. Ja da nisam ja Rey Mysterio. Znači, ja imam triku boda. Kako triku? Da, ovo malo prije dva i po i ovaj jedan. Ja Harry Muhammed ćem pobijeti. Jebote, ja udarim šećer i raspolio sam unu tuđu. Hajde. Sada ja Adi sad. Pa ja. Sada Adi. Hajde. To ti muha Mahmude. To baci. Muha. Svi ove tri ostale su. Ne, to je bačeno. To je preprošlog videa. To sta tu. Hajde. Ide Adnan. Adi. Ude, džeša voda. Uzao si nešto. Ljubičasto, jel kako je već? Plavo, crveno, sivo. Ivo i nadam se da nije ono što sam napisao. Med biber, to je bil. Kako je to dva put napisao? Ja nisam, ja sam jednom napisao. To je jedno! Hajde, drugo! Eno od kolekcije, Samre. Neka je. Samra, Afrika. Samra, ne kaže Muhammed. Je ti govna. Kako je? Idemo. Edo, crveni. Lepnje. Bilo, kako? Razbiti bilo. Ovo je bilo. Bilo. Šta je? Razbiti bilo šta? Glavu. Da, to je ne, ali mi je navratila. Jebem joj. Šta da spustavit će ovo? Nešto naranđastu. Eh, to ja di pisao, ja nisam ništa naranđast. Sad nisam nije. Sad piše. Iz mjesec saki vode i pot. A fino je to. Ja preuzmam to. Neš. Ja nisam odiš to. Da. Hajde, idem ja naći neki sok ako ga ima. Ja mislim da ima sok. Hajde, odi pije. Al da ne bilo da sama voda. Gde? Vidite, hajde. Hajde, popi. Hajde, pi. Pi, odi pi. Na eks. Ode, ne vidim se hama nikako. Ovo je rekiška. Tu se ja idem! Kako je? Malo je ljutasno. Nima okusa. Kola sama voda. Ja idem sad. Ono skroz... Gde stani, bok, te ne mereš izvlači da niko te ne snima. Daj malo. Hajde. Snimaš! Izvlači, snimam. Hajde. Hajde više uzem. Neki je. Neki sitni, plavi Sandri. Sandri, ne bacaj to nama. Šta? Gdje okrenim to da vidiš šta piše. Jedi trao. To je bio, ja jeo. O, mina ponovno ubasla. Da. Hajde. Evo nama uzme ovaj. Šta? Ah, mogo si biber. Nije, biber je ovdje negde. Evo, bibera ne žuti. Žuti neki. Ko je pisao? To, odi ja mislim pisao. Ja. Gdje okreni je biber. Pukli se. Sa patikom nećemo. Moraš se jako puknut. Evo ti moja papuša. Patikom. Evo moja, vidim. Hajde. Trebaš jako u čelo ovako. Ja džugut hoću. U čelo. Dobro je. Gdje boli? Koliko je pisao te bodova? Gdje gledajte, e ljudi. Gdje snim? Dva i po, ja mislim. Ne mere za ovo dva i po. Da. Ne mere za ovo dva i po. Jedan bod. Jedan bod. Ja imam 4 boda. Hajde se
sad ja izvadim. Ne možeš prosti kosti. Hajde, Sandro. Ja ću smo od sudbine. Ko da biš dva i po boda ljebeda? Može. Stano li crveni. Nije. Yes. Rozi. Crveni. Čakaj. Znaš te šta tu ima, Mina? Medi biber. Oj, na to ne. Šta piješ ovo? Boriti malo, boriti. Po ovo piše popiti. Popiti malo listerina. To daj, je. Daj, nađi. Nije popiti. Koliko je to? Ja bi sve popio. Jesi ti normalan? Ne, nema veze. Ja. Ne mere. Koliko je bodova? Koliko tri boda. A more. Ja mogu čitav flaš popiti za tri boda. Flaš. O, ne mere. Ne mere. Jedan i po. Jedan i po je bod. A daj, dva i po. Stavim se dva boda. Jedan i po. Dva. Dobro. Kupim! Koliko sad ima bodova? Iće uvijek svi. Dva. Sad dva. Pop to jednu flašu. Ne, čitam. Ne, svu flašu, stranu. Samo da čakam. Da nek naspite više. I nek popije. Ne mojš skroz malo. Dobro je, Bog te, dosta. Daj. No. Ja popio homene usta. Vidite. De popi, Bog te, pokazao se. Ne popio, ne. Ja, dva boda, znači, ima dva sad boda. Sad mu miriš u usta. Znaš ti da usta više mirišu kad se popije listerin, nego kad se ispere, pa kad pjeve. Ali od listerina se moli doktora. Jel umriši? Hajmo sad ja izvlačim. Hajde se izvlačim. Ja se nadam da će onaj ljubičasti, pošto su ljubičasti insane teški. I oni su dva... Hajde, izvuče biber. Nema dva put biber. A da. Ja ću spavati. Evo ja snimit mogu. Dobro je. Ne snim. Hari! Pusti! Ljubičasti. Šta je? Šta je? Bilo. Koji? Biber. Još jedan? Znači ja sam zadnji. Ako se dva put ponavlja, jebem ti pola boda. A po, bilo je. Postiglo. Znači ljudi, to je ja imao četiri po boda. Ja i Muhammed. Ja dva. Ja i Muhammed smo imali četiri. A Muhammed dobio još pola boda. Kada? Dobio tri i onda dobio jedan i po na nečemu. Znam da je ja jedan i po. Muhammed ima četiri i po. Ne, znači, viner je Muhammed, Adi je bio jako, jako blizu. Evo, čestitam i Adiju. Muhammed... Ja, fala, fala, nis trebao, fala, fala. Muhammed je znači... A nis trebao, jebe. Ona, znači... Gdje snimaj? Sada... Gdje snimaj men, to jebe. Gle, aj, tri, četiri, sad. Ajde, ja jadim. Haj, dobro ljudi, znači sada ide vlog. Znači odmah sada ide vlog do Sandrine kuće, biciklima. More. More. Ić pod bicikl. Ja ću ići bajkom. Aj šta da snimam. Tako da ljudi, to je to. Ćao, hvala vam što ste gledali.